ćerkica od 3,5 godine me je pitala ko je Bog. Kako je saznala za Boga, ja sam joj rekla da je moja majka gore na nebu kod Boga. Zatim sam joj odgovorila da je On svuda oko nas, da je dobar i da nas čuva ako mi sami sebe čuvamo. Ona uporno upire prst u nebo i pita da li je to Bog. Sada je zabrinuta, boji se i ne želi da izađe napolje. Na koji način dajte konkretne primjere ili odgovore kako je najbolje pričati, to jest dati odgovore kada su jako mala deca u pitanju. Ne želim da je lažem ili da izmišljam nešto, čak sam joj rekla da ni sama nisam sigurna gde Bog živi. Onda me je pitala da li će mene da uzme Bog. Molim vas da neko odgovori na ovo pitanje kako bih znala kako drugi put da se postavim u ovoj situaciji. Inače, pratim televiziju Hram i hvala što to radite. Kad je reč o vaspitanju dece i davanju odgovora na ne baš tako laka pitanja kojima nas deca u svojoj radoznalosti često zasipaju, čvrsto verujem da decu ne treba lagati. Ne treba podcenjivati njihovu sposobnost da razumeju, jer iako ne mogu da razumeju sve, svakako mogu da razumeju jedan deo. Ne treba im govoriti nekim komplikovanim uskostručnim žargonom, nego rečima običnim, koje ona znaju i mogu da razumeju. Odgovor treba uprostiti koliko je potrebno, ali ga ne treba izbjegavati. Kad ti postavi teško pitanje, često je najbolji odgovor koji možeš dati, ne znam, nisam o tome razmišljala, ali hajde da potražimo neku knjigu u kojoj možemo pročitati odgovor i onda zaista potraži knjigu ili savjet kako da se odgovori na dato pitanje. O Bogu je često nemoguće kazati nešto potvrdno što bi ga sasvim obuhvatilo i definisalo. Zato se često koristi takozvani apofaktički način govora, to jest ne govorimo šta Bog jeste, već šta sve Bog nije. Ljudski jezik je ograničen po prirodi i ne može u potpunosti iskazati Boga koji je neograničen. Ipak ima mnogo toga što se može reći ljudskim jezikom o tome šta Bog nije i kakav Bog nije. Tako, na primjer, možeš da kažeš da Bog nije daleko od nas, da nije ni sunce, ni mjesec, ni oblak, niti kakva zvezda koja se vidi na nebu. Boga ne možemo prevariti, Bog nije nasilnik. Bog ne želi da bilo koji čovjek propadne ili da nestane. Bog nije bezlična sila. Bog nije... Ako dete nije zadovoljno odgovorom ili prilikom čitanja odgovora dođe do novog pitanja, ponovi ceo proces. Tako ćeš dati dobar primjer svojoj ćerci kako treba reagovati kada se suočiš sa pitanjem na koje ne znaš odgovor. Tražiš knjigu u kojoj se odgovor može pronaći. Čak i kad se takva knjiga ne može pronaći brzo, dete će imati utisak da se nešto ipak događa. Tragamo za odgovorom, tragamo za knjigom u kojoj se može pronaći odgovor. Često je samo traganje interesantnije i prijatnije nego li dobijanje gotovog odgovora. Čitaju je svako veče pre spavanja neku knjigu kako biste zajedno proverili da li u toj knjizi odgovora na njeno pitanje ili ne. Kad pročitate jednu knjigu, čitajte sljedeću tragajući i dalje za odgovorom. Da bi došla do jednostavnijeg odgovora koji dete može da razume, pokušaj da stvari posmatraš iz dečije perspektive i da objasniš suštinu odgovora, to jest kako se taj odgovor manifestuje u svakodnevnom životu tvog deteta. Sa čime od onoga što je detetu već poznato se to može uporediti? Deca možda ne mogu da razumeju smrt, šta je to kad neko umre, ali svakako mogu da razumeju nečije odsustvo kad neko nije tu na vidiku. Kao kad mama ode na posao, dete ostane u vrtiću.
Deci je teško da razumeju šta to znači nikada i uvek, ali mogu da razumeju da nešto traje dugo. Brojevi im ne znače ništa. Za period od 5 dana i 5 godina deca često ne znaju šta je od to dvoje duže. Smrt je dakle u dečijem umu isto kao kad neko nekud ode na veoma dugo vreme. Takođe, mala deca ne znaju da li je 5 kilometara daleko ili blizu, kao ni da li je to dalje od 300 metara ili nije. Ako kažeš svojoj ćerci da je baka otputovala u drugi grad ili u drugi svet, njoj će to zvučati isto. Ako je kažeš da vas baka tamo čeka i da ćete se kad dođe vreme tamo sastati i ponovo videti, to će joj biti isto kao da si joj rekla da je baka otišla kod svoje mame ili kod neke rođake i da ćete i vi uskoro ići tamo pa ćete je opet videti. Premda sve ovo može da ti izgleda kao neko obmanjivanje deteta, to je samo iskazivanje istine u onom obimu koliko dete može da razume. Tu se ne menja suština odgovora. Jer u suštini mi, hrišćani, zaista čekamo vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka, a to znači čekamo da se susretnemo sa našim preminulim rođacima i prijateljima. Vremenom, kad bude naučila da razlikuje vremenski interval od 5 dana i 5 godina, moći će da zamisli vremenski interval duži od ljudskog života. Naučit će da razlikuje koliko je daleko Beograd, koliko Niš, a koliko Los Angeles. Tada će se u njenoj glavi priča o tome da je baka otputovala negde daleko i da će nas tamo dugo čekati, samo dopuniti osjećajem šta je to veoma daleko i veoma dugo, ali suština priče se neće izmeniti. Stoga takav odgovor ne treba smatrati za obmanjivanje. To je prosto istina iskazana u onoj meri u kojoj dete trenutno može da razume. Za objašnjavanje nekog pojma sasvim maloj deci su možda zgodnije pesme hrišćanskih pesnika, poput Jovana Jovanovića Zmaja i drugih. U nekim od tih pesama ćeš naći ponešto i o Bogu, o odnosu prema Bogu. Deci je lakše da razumeju celu rečenicu ako je u stihu, ako se drži određenog ritma. Ako je rečenica dugačka, dete neće moći odjednom da je sagleda u celini, od početka do kraja. Ako je pak ritmički podeljena na manje celine i ako se te celine nadovezuju jedna na drugu zvučnim stihom, onda im je lakše da ih sve zajedno obuhvate svojim umom i da shvate njihov smisao. Povrh svega, deci je to često i zabavna aktivnost. Sa 3,5 godine je još uvek mala, ali kako bude rasla, potraži i druge priče za decu sa hrišćanskim. Odnosa prema Bogu i prema bližnjima. Govoriš na takav način da te mogu razumeti, da zadovoljiš njihovu radoznalost i odgovornost.
primi i razume suštinu odgovora, te da kasnije sa vremenom taj odgovor u svojoj glavi samo dopunjava određenim detaljima koji su mu ranije bili izvan domašaja. U svakom slučaju, nemoj gušiti radoznalost svoje ćerke odbijanjem razgovora na bilo koju temu za koju pokaže interesovanje. Ako ne znaš kako da odgovoriš, kaži joj da ćete zajedno tragati za odgovorom u ovoj ili onoj knjizi i da ćete ga sigurno jednog dana naći. Ako joj grubo odgovoriš da te ne zapitkuje gluposti, time ćeš možda sebi trenutno olakšati svoj položaj, ali na duge staze ćeš umnožiti svoje probleme. Kasnije ćeš poželjeti da te ona nešto pita, ali njoj više... Sutra postanu punopravni građani.